Ćao ljudi, šta radite? Kako ste? Pored u tome što znam da će se neki od vas, odnosno da se neki od vas već osjećaju sjajno, fenomenalno i tako treba da nastave. Ali isto tako znam da je nemali broj ljudi koji kada pitaš kako si zapravo nisu dobro, ne osjećaju se dobro i ovo prvenstveno mislim psihički. Naravno ljudi će neki po defaultu reći pa, dobro sam, ali ti na osnovu njihovog glasa i gestikulacije čuješ da se ne osjećaju dobro. A neki će biti naravno i surovo iskreni, pa će reći, pa, nikako se ne osjećam, pa nije mi dobro, i tako dalje, i tako dalje. Pokazat ću vam sada kako da napravite jedan, po mom mišljenju, najzdraviji napitak na celom svetu. Znači, ne u Srbiji, ne na Balkanu, ne u Evropi, nego na celom svetu. Potrebno je samo nekoliko sastojaka, znači i sve imate na pijaci, u prirodi, sve jedno gde god uzimate, ali naročito je jedan od ovih sastojaka bitan, po mom mišljenju, koji zapravo daje tu posebnu čar, koji daje zapravo posebnu dimenziju, čineći ovaj napitak zapravo kraljicom zdravlja. To je, kažem, apsolutno moje mišljenje. Taj sastojak, koji ću vam prikazati sad uskoro, ima ga svuda, znači to je biljka, samonikla biljka, koja raste svuda, od koje Srbi beže, pametni ljudi ne beže, ali mnogi ljudi misle da je zapravo ta biljka, da je se treba kloniti, mnogi misle da je korov, a zapravo nije. Ja je uzimam uvek, kada je ima u toku godine, nema je tokom cele sezone, odnosno nema je tokom cele godine, ali ima u jednom periodu, i tvrdim da kada budete uvrstili ovaj napitak ujutru, svako jutro, na prazan stomak, tvrdim da ćete se osjećati bolje i fizički i psihički. Naročito, naravno, fizički čisti organizam, dakle kompletna detoksikacija organizma, topi salo, topi kilograme, boostuje imunni sistem, apsolutno, znači ovo je vitaminska bomba, ovo je za imunni sistem, ovo naročito, ovo treba da piju ono, ne bolesni ljudi, ovo treba piju zdravi ljudi, kako bi još više unapredili svoje zdravlje, i što je najvažnije, apsolutno je ukusno. Ukusno je, mislim, zato ovo pričam namerno, zato što znam da ljudi će jesti zdravu hranu samo ako znaju da je ukusna. Zato što važi ta stigma za zdravu hranu, da je neukusna, da je ovakva, da je onakva, a što nije tačno. Vi svaku zdravu hranu možete da napravite da bude jako ukusna, samo ako znate šta radite i koje sastojke dodajete. E sad, na stranu to što sam ja malo ćaknut, pa mogu da jedem, to jest, mogu da jedem zdravu hranu, koliko god da je neukusna, samo ako ja znam da je ona zdrava. Tako da, hajmo da pređemo. Dakle, hajmo da vidimo šta sve ide u ovaj čarobni napitak. Na prvom mestu je, naravno, celer. Celer ima toliko zdravstvenih prednosti da ono, ne treba trošiti reči na to kako sve celer može pomoći organizmu. Potom imamo jedan limun i jednu pomarandžu. Šta je ovo? Rem? Ne. Ovo je izrendani đumbir. Dakle, uzeo sam jedan deo zapravo đumbira, izrendao. Naravno, pre nego što stavim u blender sve ovo, prvo ću iscediti limun i pomorandžu i staviti đumbir tu. I onda, naravno, to sve... Ovo je bitno da se iscedi. Potom imamo njeno visočanstvo, cveklu. Cveklu koju sam skinuo koru i iseckao. Bukvalno nije ni termički obrađeno, apsolutno ništa. Znači, samo je skinuta kora, i ne treba uopšte ni da varite, ni apsolutno ništa. I zapravo, sve iz ovog recepta je presno, živo. Dakle, nema termičke obrade, samo je oprano, naravno. Uvijek treba da se opere. Na pretposlednje mesto, znači ovo nisu svi sastojci, na pretposlednje mesto imamo ovde dva kivija i jednu jabuku, tako je. I sada, onaj sastojak koji zapravo čini ovaj smuti kraljicom zdravlja, koji zapravo čini da ovaj čarobni napitak bude apsolutno još veličanstveniji, tako da kažem, jeste... Tara! Kopriva!
Znači, kopriva je kraljica zdravlja. Ja se toliko kunem u koprivu, ja mislim, i ovo je koprivo koje je samo oprana. Naravno, iseckao sam je, uopšte nisam termički obradio. Mislim, naš narod se toliko plaši koprive, a ovo je jedna toliko divna biljka, samonikla biljka koja ima toliko zdravstvenih prednosti, to više nego celer, ali opet, zašto ne simbioza? Toliko ima vitamina C, toliko ima iskoristivog gvožđa, mislim, šta sve nema, to mogu da pričam od danas do sutra. Tako da, upravo je kopriva taj sastojak koji čini da da ovi svi sastojci zapravo, to jest da ovaj ceo recept, ceo smuti bude jedan od najzdravijih recepata koji ćete ikada probati. I ako ovo uvrstite, to jest uvrstite u svoju rutinu, svakodnevnu, jutarnju, dovoljno je jedna tegla ili koliko već vaš organizam traži, svako jutro, na prazan stomak, to je, ne znam, osjećate se bolje i fizički i psihički, ja vam to garantujem. E, sada svi ovi sastojci treba da budu pop, stavljeni ovde. Pa da pređemo i na to. Evo ga kako izgleda kada se sve to stavi u blender. I naravno, stavljamo vodu. Koju drugu nego, pa prolom, naravno. Pop, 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 pop. Taman. Taman koliko treba. Ekstra. Kako ronda. Evo ga, blenda ga kao... A ne, to radi bre kao... Kao traktor. Tara, konačan rezultat. Vidi ga kako lepo izgleda. Evo ga. Znači imamo za dve i po tegle. Ja umem da budem toliki manijak da popijem tri tegle, odnosno ceo ovaj blender, to jest ceo ovaj bokal blendera, ali mnogo lepo izgleda, to je prva stvar, mnogo je ukusno i zdravo je, što je na kraju, to je najbitnije. Dakle, imate cveklu, zato imamo ovako jarko crvenu boju, cveklu, pomoranđu, limun, đumbir, celer, dva kivija, to su mali kivi, nije, dva kivija, jabuka i, kažem, njeno visočanstvo, njeno savršenstvo, o, poklonite se kopriva. I ovo je izuzetno, kažem, ukusno, zdravo, brzo se sprema, lako se sprema, čini vas sitim, čini vas apsolutno zadovoljni. Živeli. Ovo je savršenstvo. Znači, probajte, apsolutno se nećete pokajati. I jednom kad vam ovo uđe u naviku da pijete ovo, nećete hteti da izbacite ovaj recept uopšte svog od sada pa do kraja života, koliko je, kažem, zdravo, koliko je ukusno, koliko se zapravo brzo sprema, svi sastojci su prirodni, ništa nije termički obrađeno, dakle, naravno, oprano je vodom, očišćeno je, dakle, tu imate neophodnu dozu vitamina, neophodnu dozu minerala, neophodnu dozu enzima, naravno, o kojima ljudi jako malo pričaju. I siguran sam da će vas ovo, da ćete se u potpunosti i psihički i fizički okrepiti. Aj, u zdravlje!